velika ljubav u mom životu su upravo ovi cross motori. I dugo godina sam se takmičio da imam zadatak da ovom motoru vratim stari sjaj. Prednji točak skinut, evo, guma bušna. Nemoj više da diraš po puči metli. Šta sam rasturio danas? Rasturio sam pred sam okotje, tu je kod nas skoro 2 mjeseca. Ogibljenje sam morao detaljno da repariram. Tako, težak, a? Tako da ulje u ovim kočnicama vjerojatno isto nije dobro. Beži žile, nemoj da te zgazim ko fab žabu. Da li ćeš se ikad naspavat? Jel mogu ja da legnem da spavam ovdje sve to tako? Jel mogu? Zorice, jel si ti to meni malo ljubomorna? Pa iskreno da ti kažem, da sam na tvojom mjestu, ja bi bio ljubomoran. Eno Živko, već više puta u svom životu slušao ovu priču. I on ne voli ove motore, oni su mu najveća konkurencija. Zato je pobjegao tamo. Uopšte neće da priđe ovdje kod nas. Ljubomoran je na ovaj motor. Ali volim ja vas, vi znate da ja vas najviše volim. Evo ovako. Pošto sam relativno skoro počeo da snimam za YouTube i nisam imao to prilike ni da pomenem to do sada, ali velika ljubav u mom životu su upravo ovi cross motori. I dugo godina sam se takmičio, to jest ja i moja 2 brata smo se takmičili. Inače imam 2 brata i sestru, svi su mlađi od mene i svi vozimo motore. Ja i braća smo se takmičili i bili smo uspješni, da kažem. Imamo dosta pehara i priznanja iz ovog sporta. A najuspješniji od nas troje bio je srednji brat. Baš on je vozio ovaj motor i mi smo ovaj motor prodali bukvalno nov. Imao je svega 20 radnih sati i bio je star svega 3 mjeseca. Međutim, naredni vlasnik koji je uzeo ovaj motor od nas nije bio toliko pažljiv i nije vodio računa o njemu kao što smo se mi brinuli o njemu. Motor je baš onako, da kažem, dosta, nije ono štećen niti bilo šta, samo je potrošen. Eto, svaki deo njega je potrošen. Inače, taj motor je relativno mlad, on ima svega 2 godine. Problem je što, eto, nije održavan, a vožen je po šumi. Mi smo vozili samo stazu i strogo stazu. A momak koji je kupio ovaj motor od nas vozio je šumu. I baš je izgreban svaki deo ovog motora. Međutim, ja eto imam zadatak, pošto sam ponovo kupio taj motor, on je ponovo došao u moje ruke, imam zadatak da ovom motoru vratim njegov stari sjaj. Potrudit ću se da to uradim najbolje što mogu i da baš budem pedantan kada to budem radio. Zorka, jel vrućina? Jest. Motor se odmah rastura ceo. To ću već danas da uradim. Najveći problem na ovom motoru iz svega onoga što sam video jeste njegova prednja viljuška. Jedan od štapova je zakovao, viljuška je zakovala, ali ne verujem da su oba 2 štapa zakovala. Verovatno jedan i pretpostavljam da je ovaj štap koji se pumpa. Guma na motoru je strašna, zadnja pogotovo, prednja je bušna, video sam i potrošena je cela, a zadnja je, ovo nisam video za sve ove godine. Veću šaru imaju ovi super motori u mojoj garaži od ovog cross motora. Svakako oba 2 gume se menjaju, dolaze druge, vidjet ću da li ću staviti nove ili ako pronađem neke polovne koje su mi ostale sa takmičenja. Prednja felna je oštećena, to sam video. Na ovom motoru čak i fuzaster je polovni i to su uspjeli da mu sredi. Ono što me najviše zanima, a to ću prvo da uradim, to je da ispustim ulje iz motora. Da vidim da li ću tu pronaći neke opiljke.
to će mi dosta značiti vezano za mašinu, eto, za njeno samo stanje. Svakako ću da skinem poklopac, da provjerim ventile, provjerim lanac, a ukoliko pronađem neke opiljke u ulju, morat ću da otvorim ceo motor. Dakle, imam zadatak da ovom motoru vratim stari sjaj, a imam još jedan zadatak. Osim što njega moram da pripremim za stazu, da ga vratim u njegovo fabričko stanje, drugi zadatak je da sebe pripremim i vratim na stazu. Pošto sada imam ovaj motor, vidjet ću, ne obećavam da ću se vratiti na takmičenje, ali svakako kada ga skockam i sredim, sigurno ću otići bar na neki trening, ako se ne pojavim na nekoj trci. A vrlo lako moguće da ću da se pojavim i na nekoj trci, da vidimo samo koliko ću se vratiti u formu i u trening. Oba dve poluge na guvernali su polovljeni. I kvačila i prednje kočnice. Ispala je opruga sa poluge zadnje kočnice, pločice na motoru. Neviđeno. Prednja nema ništa, a zadnje pločice su čak otišle u minus. Međutim, ono što eto, bar sam pregledao motor detaljno i ono zbog čega sam kupio ovaj motor, inače, je to što je motor u fabričkom stanju. Nikada ogibljenje ovdje nije otvoreno, nikada mašina ovdje nije otvorena. Fabričke su i prednje i zadnje pločice, jedino šta je menjano, eto, to su gume i šta je menjano, to je lanac i lančanici. Sve ostalo je fabričko na motoru, ali zato sada motor će se rastaviti u svaki šraf i zamijenit ćemo sve što treba. Ležajevi u prednjem točku su otišli, ležajevi u zadnjem točku su otišli. Ležajevi u koskama zadnjeg amortizera su otišli, i to sam video. Verovatno ima još dosta stvari koje sam i ja video, ali sada sam zaboravio da to kažem, a mislim da ima još više stvari koje ću tek da vidim. Ali dobro, šta je tu je. Sada nazad nema, motor je kod nas i mora da bude baš onakav kakav su i inače motori u našem dvorištu. Bez greške. Hoćemo da sredimo ovaj motor, a? Jel hoćemo? Prvo ispuštam ulje, inače motor pali, lepo radi, niti dimi, niti bilo šta. Samo što je to odradio svoje sate, tako da došlo je vreme da se ulože pare u njega, ništa drugo. Pošto me Živko bojkotuje, sve ću ovo morati da uradim sa Zoricom. Jer Živko stvarno ne želi da mi pomaže u ovom projektu. Prvo ćemo da obletimo krug oko motora, to ćemo da optrčimo brzinski, da poskidamo baš sve plastike. Onda ćemo da krenemo redom, da čerupamo deo po deo i za sat vremena rasturit ćemo ga celog. Evo, ovo je neko skidao, a to nismo mi, jer ovdje nisu vraćeni fabrički šafovi, to su drugi neki šafovi. I evo, to je stegnuto više nego što treba i polovljenje. Jo, šta li ću sve naći sad kad budem ovo skidao? Biće tu i razočarenja, a bit će valjda i nekih lepih vesti. Bar kad ispustim ulje iz motora, da ne budeš ponova. I ja ću biti zadovoljan. Drugo ništa ne mogu da očekujem. Ovo je fabrički akumulator. Evo ova žica grdna, našla se između sedišta i rama i za malo je stradala. Mora sve da se pregleda lepo, svaki džek, ovdje je zaštita spala, zato i rasturam ceo motor. Evo ovdje treba biti guma preko ovog šrafa koja drži rezervoar. Ja taj rezervoar, samo sam otkačio plastike sa njega. Rezervoar nisam dirao i evo koliko to ljudi.
Ovdje šraf fali. Inače, svi ovi šafići do sada što sam odvio, svi su bili pretegnuti. Što je jako loše što se tiče ovih holšafa i plastika. Ali dobro, šta je, tu je. Ako bude nešto od plastika oštećeno, zakrpit ćemo. Opa, ovaj je pretegnut, ovaj je odvijan. Odlepili smo ga. Zorice, gdje ti je žile? Što ga ne zamoli? Idi zamoli ga malo da dođe, da mi pomogne nešto. Idi, učini neko dobro delo i ti. Nećeš, a? Pa nećeš kad ti je konkurencija. Kad je tu onda mazi mi njega, ovako samo tebe voli. Nisi ni ti naivna. Sve znam. Odozgo ova plastika nije imala sa leve strane šaf, gledan odavde, a odozdo nema sa desne. Ali sve ćemo mi to da vratimo i da namjestimo da ima sve kako treba. Zoćo, da li da pomogneš nešto, a? Nemoj ništa da podmažeš, samo nemoj ni da mi odmašiš, molim te. Dobro, da i ti nisi zaklao. Šta mi je mnogo bitno kod ove viljuške, da nije sam teleskop oštećen. Ne bi trebalo, ali kada to budem lepo rasturio, onda ću moći da vidim. Joj, evo koliko to ima lufta. Da vidimo gore u vratu i u vratu. I u vratu i u točku ima lufta. Čekaj da uzem ja to odmah da zapišem, mislim da je mnogo pametnije nego da pamtim. Samo taj spisak će biti poprilično dugačak, čisto sumnjam da će moći sve da stane na ovu stranu. Gledaj se ona provlači. Vidi ako možeš još preturiti taj motor. Da bi mogao da lakše ispustim ulje, upalit ću motor samo malo da... Na ovom situ nema nikakvih tragova šponova, niti bilo čega sumnjivog. Proći ću magnet kroz ulje čisto da proverim još jednom, ali to mi za sada deluje ok. Samo ću da privijem ovaj šaf i ono što je jako bitno, to je da onemogućim da motor startuje. Odlično. To mi je jako bitno. Skinut ću rezervoar, skinut ću poklopac sa glave, provjerit ću stanje lanca i provjerit ću zazor ventila. Hoću ja da ugazim ovo ulje, vidi. Ovo je zategnuto. Ovoliko se ne zateže ni duplo veći šraf. Au. Ovo mi se ne sviđa ni što je ovoliko zategnuto. Au. Prednji točak skinut, evo, guma bušna. Au, baju, šta je to toliko zalepilo? Nije gornji, znači donji. Sad ćemo da vidimo šta je sa tim štapom. Au. Nešto u njemu stvarno ne valja.
Ništa, vidjet ćemo šta je kada ga rasturimo. Da vidimo šta je sa drugom stranom. Ova druga strana je bila dosta pismenije zategnuta. I evo ona izlazi sama. Vidimo šta ovdje kaže. Jao. Ali dobro, ovaj bar ide tečno. Ovaj nije zakovao. Zorka, evo ti igraj se s ovim, pocepaj ga, radi šta hoćeš. To meni neće da treba sigurno. Taj u šumu neće da ide, da se vozi. Pre nego što izvučem zadnji amortizer, ipak ću prvo da proverim stanje motora ispod poklopca. Moram to lepo da očistim da mi ne bi upala prašinka posle neka. Tu ću dosta saznati o stanju samog agregata. Provjerit ću stanje lanca i provjerit ću zazore ventila. Taj poklopac nikada nije skidan i mi ga sada prvi put skidamo. Ako Mila, slobodno pojedi to kao što klompe jediš. Kao što metle jedeš inače. Kad sam već pomenuo metlu, evo lutkica. Kako se lepo igra sa metlom. Už kad te budem ja tebe razbio s ovim. Čula? Nemoj više da diraš po puče i metle. Moram stvarno da budem pažljiv. Sada kada skinem i da vodim računa da mi neka prašinka ne upadne. To lako može da se desi. Jer motor nije lepo opran. Zašto sam ja kriv naravno, ali to je zato što sam požurio kako bi stigao sve da lepo skinem i da snimim u istom danu. To je to što mene trenutno najviše zanima. Nemoj da prelaziš ovamo i da stresaš dlake u ovaj poklopac. Ovako. To dosta lepo izgleda. Kako bi provjerio zazore ventila i okrenuo neki krug, a da ne skidam ovamo sa strane ništa kako ne bi posle to morao da prediktujem, moram samo da prešaltam motor u najviši stepen, ali moram pre svega da pazim da ga ne obalim sada. Slobodni su i jedni i drugi, ali jedne ću da nategnem kako bi bio siguran da su drugi sasvim slobodni, pa ću da gurnem špijune unutra da proverim kakva je situacija. Ovo je jako bitno, da mogu nekako jednom rukom da držim dekompresor, a drugom da okrećem, a trećom da držim ovamo vrat da ne padne. To bi mi najlakše bilo. Joj, da je onaj Živko bar ovu kameru da stavi na glavu, da mi pomogne malo. Dobro, odlično. I jedan i drugi usisni su dobri. Usisni ventili su idealni. Ja sam zavukao špijun od 15 mm, a idealno je od 10 do 15 na negde ovoj temperaturi. Napolju je 30 stepeni, a to treba bude po katalogu temperaturi 20 stepeni. Ovo možda ima i malo više, ali to je to u suštini. Gde je sad ovaj 15? Gde ćeš ti sad? A? Budi malo tu sa mnom, pravi mi društvo, čovječe. Viš da me ovaj otkačio načisto. Budi tu sa mnom, ajde. Evo je 15, to jest 0,15. Ja sve vičem 15, 17, a u stvari to je 0,15 i 0,17. To je prošlo. 15 je prošlo. Strah je da će da prođe 20. To ne bi valjalo. Evo ga 0,2. Neće, ajde nemoj ni tamo. I da častim sok. Neće. Bravo. Zorka, idi donesi sok. Zorice, donesi sok. Provjerio sam ono što me najviše zanimalo, što mi je bilo bitno.
Amortizere sam znao da moram da radim i da uložim fino u njih. Skinuo sam poklopac sa motora, provjerio bregastu, provjerio ventile i to je dobro. I to mi je onako sad, milo mi je što je to tako. A ova lenčuga, njoj je milo što ima ladovinu gdje da legnem da spava. Stavke jednu po jednu dodavao sam na spisak i popunila se lepo strana. Ima tu finog ulaganja, ima dosta ljubavi, ima dosta tih nekih dagubnih stvari koje će mi oduzeti vremena, neće me ni koštati. Ali sve ću to da odradim i skockat ću taj motor lepo. Da se vozim ponovo. Tebi ništa ne smeta da spavaš. Opa, još samo da mi se prevrne motor sad. Sada moram da budem pažljiv da mi motor ne izleti napred. Dobro je. Skinut ću i zadnji točak sada. Felnu ću morati, vidim i ovaj ventil je krenuo. Oba dva točka ću da, evo vidimo ovako ove žice, oba dva točka ću morati i da izbalansiram. I sad će da istera ovu cepanicu, rešila je. I onda će motor da krene napred. I tačno će da se pobode na nos. Jel vidiš šta radiš? Nemoj to da radiš. To su te koske i one vrlo lako propadnu. A što propadnu? Jer je nemoguće sprečiti vodu da uđe unutra. Naravno, ti motori se peru jakim štrafiksima jer jako prljavi budu. Evo, koliko to propadne, koliko tu nema bukvalno nilek masti unutra. Izvini sad, ali sad moraš da se pomeš. Samo se premešta iz ćoška u ćošak i tu spava. Šta sam rasturio danas? Rasturio sam. Neću da počnem da radim ništa sada da ne bi pamtio dokle sam stigao. Ostavit ću sve za neki drugi dan kada uhvatim slobodnog vremena. Za sada to je to. Spisak sam napravio. Krenut ću polako po spisku da sakupljam delove i onda ću jedno po jedno da montiram i spremam. Kada sve to sklopim, opet ću odvojiti ovako jedno popodne. Mislim da će mi sada trebati malo više vremena da to spakujem nego što mi je trebalo da raspakujem. Jer ja ću to vraćati da to bude pedantno, tako da tu nema žurbe. Beta, pa ti si sve šašavija i šašavija.
Došla si kao veoma miran pas kod mene, a gledaj sada. Kao na iglama si. Jel te to Zorica naučila da budeš nemirna? Od nje si to videla, jel? Ti kod mene, ti mila moja. Ti si mi dobra, ti si dobra. Ti si prava dobrica. Beta je sada već visoko skotna kuja. Pred sam okot je, tu je kod nas skoro 2 mjeseca. I taj stomak se poznaje. Malo se pronemirila, valjda je to vidjela od Živka i Zorice. Otprilike da su je oni to naučili. Ja sam veoma nestrpljiv i baš sitno brojim dane do njenog okota. Veoma sam nestrpljiv da prvi put ugledam te štence. Da ih pogledam, prebrojim i potražim u njima neko štene koje će ličiti na Živka. Detica, ti si dobra. Pored toga što sam nestrpljiv da ugledam Betine i Živkove štence, da u njima potražim neko štene koje će ličati na Živka, nestrpljiv sam i da sastavim ovaj motor. Iako mi nije stiglo jako puno delova koje sam naručio, veoma sam nestrpljiv da sedem na ovaj motor da ga vozim, da odem na neki trening jer jako dugo nisam vozio ove motore. Motor čak nisam lepo ni oprao jer nije na točkovi i baš sam se dobro pomučio da ga unesem u garažu i spustim na štender. Kao što sam već rekao, delovi za ovaj motor mi nisu stigli koje sam poručio. Stigli su samo neki, ali pošto sam dugo bio u ovom sportu i bio sam aktivan, imam dosta nekih delova koji odgovaraju ovom motoru. Tako da ću ipak uspjeti da ga osposobim za vožnju, moći ću da treniram, a kroz mjesec dana nadam se da će mi stići svi delovi koje sam naručio, tako da ću od njega napraviti pravog lepotana. Ogibljenje sam morao detaljno da repariram. Teleskopi su reparirani detaljno, rastavljeni su svaki šaf i svaku podlošku, u njima je zamenjeno sve što je bilo potrebno da se zameni i sada su, da kažem, kao novi. Što se tiče zadnjeg amortizera, isto sam uradio i sa zadnjim amortizerom. Točkovi. Njih sam se potrudio da ispravim maksimalno koliko sam mogao to da uradim. Ispravio sam same obruče i žice sam dotegao. Lepo sam nacentrirao oba dva točka. Gume su bile kakve su bile i sada nisam stavio nove, ali našao sam neke polovne gume koje sam vozio dok sam se još takmičio. Na oba dva točka također sam zamenio ležajeve i semerinke. Lepo sam ih podmazao i spremni su za montiranje. Jel si našla mjesto gdje da spavaš? Pošto je motor bez točkova nisam mogao lepo ni da ga operem, ali neće to ostati neoprano i neočišćeno. Čim motor postavim na točkove, čeka ga detaljno pranje. Ono što je jako veliki problem kod ovih motora, to svi motocross vozači dobro znaju, jesu upravo ove koske zadnjeg amortizera. Ti leževi se često menjaju i, da kažem, brzo istradaju. Detaljno sam sve to lepo oprao i ispitao. Ovi su dobri, ali ovaj je otišao. Od tog ležaja nema ništa. Taj ležaj sam naručio nov, iz originala naravno. Ovaj sport ne trpi kineske delove i delove iz kopije. Te ležajeve ću staviti nove, a ova dva ležaja, kao što sam rekao, dobri su. Njih ću samo lepo podmazati i vratiti sve na mjesto. Ležajevi u zadnjim viljuškama su dobri, njih ću samo lepo oprati, podmazati i vratit ću viljušku na mjesto. Ove ručice mi nisu stigle, naručene su ali još nisu stigle kod mene, kao ni polugih kočnica. Međutim, tih delova imam dosta sigurno, verujem da imam i te ručice da mi stoje negdje, možda su malo iskrivljene, ali služit će. Ovo ulje uvijek imam u mojoj garaži. Filter za ovaj motor sam kupio, pločice za ovaj motor sam kupio. Zorka je sve veća i veća. Verujem da će se dosta raskrupnjati. Ona je mlada ženka sa svega 8 mjeseci, tako da nju čeka još par mjeseci razvoja. A Živko će za neki dan postati tata po ko zna koji put.
Koristit ću benzin koji je došao sa motorom za ispiranje delova. Jer ne znam kakav je benzin unutra, odakle je sipan i kad je sipan, tako da ću voziti na novo gorivo. Semeringe sam lepo oprao. Teško je da se ruke odmaste bez benzina posle ovakvog posla. Beži bre. Da namažemo prvo ove nove, da bi njih zatvorio da ne poispadaju, a onda ću da zamenim ovaj koji je loš. Ma ni da čuje, mora ovdje izgleda ozbiljni čekić da ode na kuće. Živko, daj mi taj čekić, daj mi bravo, daj mi ovdje, daj. Daj mi taj, ne taj, drugi, taj veliki, daj, bravo, dođi. Bravo Žiks, daj ovdje, ajde. Daj, ajde, Žiks. Bravo Živko, daj, ajde. Znam da ti je težak, jedva ga nosiš, ali ajde. Potrudi se, sreći te na pola puta, daj. Daj ovdje, ajde, dođi ovdje. Daj da ne ustajem, ajde. Bravo Žiks, bravo, daj. Tako, težak, a? Znam da je težak, ali hvala ti. Ajde, stoni se tamo. Gdje si ti? Ti si došla? Aha? Beži. Baš je dobro zaglavio. Fino sam se namučio da isteram ovaj ležaj. Evo kako je Gedora upala u njega. Sada moram da ubacim drugi, novi. Tu moram biti nežan jer ne smem da ga oštetim. Zato pre svega moram prvo dobro da očistim mesto gde ležaj treba da legne. Izbio sam stari ležaj i načukao sam novi. On dolazi u kompletu i sa novom biksnom i naravno novim semerincima. Nimalo nije lako načukati ovaj semering bez prese, a da se pritom ne ošteti naravno. Ja to uspevam tako što ležaj ostavim u zamrzivaču neko vreme, a trougao sam danas ostavio na suncu, obično ga zagrejem fenom. S obzirom da sam ko zna koliko ležajeva tako upropastio, dobro sam se izveštio da to radim bez prese sada. Sada podmazivanje, zatvaranje. Prvo ide nova podloška, zatim ponovo mast, da se to dobro popuni i onda novi semering. Taj trougao je sada završen, ova dva ležaja sam detaljno oprao i podmazao, ovaj sam zamenio novim, stari, evo ga ovdje i ovdje. Sada idemo da vraćamo stvari polako nazad jednu po jednu. Krećem da sastavljam motor obrnutim redom od onoga koji sam razvalio. Ono što sam skinuo zadnje, sada vraćam prvo, a ono što sam prvo skinuo sa motora kada sam počeo da ga rasturam, sada vraćam zadnje. Brzo i lako ću sada to sve sastaviti, jer sve ostale delove imam ili polovne ili nove. Sastavit ću ovaj motor da može da se vozi, a kroz mjesec dana ovaj motor će biti kao nov, kada mi stignu svi delovi koje sam poručio i nalepnice naravno, i prelepe nalepnice. Sa brojem 19. Ovo je bilo mnogo lakše i jednostavnije da sam oprao napolju, ali kad sam nestrpljiv, tako to ide. Na teži način. Opa! I ti si se sad stvorio odjednom. Kako je pomazim, ti doletiš. A sad sam 100 put ustajao sam da donosim neke stvari koje si mogao ti da mi donesiš. Evo, samo mi je otera od mene i ode. Sad nemam ni jedno ni drugo.
Pošto sam oprao benzinom aparate, evo, gumice su suve načisto. Moram dobro da ih podmažem. Mora on nešto da radi. A ti, kako ti nešto ne naučiš od njega, samo mi to nije jasno. Ove stare, vidi se kako su izgorele. Ovo su baš upaljene kočnice. Ova je potrošena, a ova nije potrošena, vidi se koliko je izgorela. Tako da ulje u ovim kočnicama vjerojatno isto nije dobro. To ne smem da zaboravim da zamenim. Beži, žile, nemoj da te zgazim ko fab žabu. Zbrisaj i ona. Vratila si se, a? Vrućina napolju. Ne može da se diše ni u hladu, kamoli na suncu. Kako to lepo ide kad se lepo podmaže. Zadnji točak smo stavili. Privodim kraju ove krupnije stvari, još da stavim zadnji točak. Čekaj, nisam ga porezao. Ovdje negdje znam da sam ostavio malo masti bio. Evo ga, dovoljno. Još da stavim prednji točak i posle, što kaže picanski, posao. Posle radimo polako. Mada ja i sad radim polako, ja uživam i u ovim stvarima. Ono, dok sam mazao, me malo nervira, jer non stop sam prljav i umazan. Uhvatim za telefon, masne ruke, uhvatim za kameru, masne ruke. Posle muka dok se sve to pere, ali sve je to deo mehanike. Deo onoga što ja volim. I onoga što Zorica voli. Da li ćeš se ikad naspavat? Postavio sam prednji točak. Ostalo mi je sada još plastike da postavim. I to je to. Šta ćeš, Zorka? Hoćeš da obališ nešto? Obali mi sok, nema ništa. Sad evo sklanjam sok. Ova crvena bicikla je bicikla na kojoj sam ja naučio da vozim 2 točka. To su moja prva 2 točka u životu. Inače, tu biciklu sam dobio na poklonu tada od moje bake, od mamine mame. Tu biciklu čuvam, na njoj su se posle mene naučila i moja braća i sestra da voze 2 točka, a planiram da je malo restauriram i da je okačim na zid. I sada ja podignem taj lanac i vozim tu biciklu bez problema. Bila je crvena prva, crvenu imam sada, imao sam dosta crvenih. A nema koju boju nisam imao na 2 točka. Šta je, Đoko? Šta je bilo? Šta napravi ja ovo s ovim motorom danas? Ručice, kao što sam rekao, stavit ću ove polovne koje imam. To su mi ostale još kada sam vozio motor. Nisu neko stanje, ali što se mene tiče ekstra su, ja i ne zahtevam neke uslove. Ekstra će to da mi bude, poslužit će dok ne stignu nove, iste ovakve sam naručio, mislim samo u crnoj boji. Ekstra. Ona cijel dan spava. Koliko sam ja danas radio, ona je toliko spava. Zorka spava pun gas. A i meni se spava. Ostao sam baš do kasno danas. Mislio sam da ću mnogo ovo ranije da završim. Napolju je mrkli mrak. A motor sam da kažem završio. Veoma je kasno i umoran sam, preumoran. Nemam snage čak ni da sakupim alat. Ali pre nego što ga provozamo, zamenit ćemo ulje u kočnicama i kvačilo. Nadam se da ću ovaj video nastaviti da snimam kada odem na neki trening. Bitno mi je da sam ovo završio i skockao, pa ovaj video nastavlja se na stazi.
Jel mogu ja da legnem da spavam ovdje sad sa tobom? Jel mogu? Zamijenio sam ulje u kočnicama i u kvačilu, motor može da ide na stazu odmah. Samo što ja tu stazu ne mogu da sačekam. Ne znam kada ću imati vremena za trening, tako da moram sada da probam ovaj motor. Moram da obranem krug 2 po selu. To jače od mene ne vredi. To nam više ne treba. Munja. Motor lepo radi, ide kao metak, ali baš kao metak. Kočenje je dobro, vidi se da je motor sada stvarno utegnut. Ogibljenje mi deluje fino, ali to ćemo vidjeti kad odemo na stazu. Za sada toliko, ja sam svoje srce napunio, probao sam malo, pa ga vozimo na stazu da napravimo neki trening.